Pozdrav svima, nalazimo se i dalje u KGB igronici, i dalje u toku KGB CM Storm Dota 2 turnir. Pored mene su momci iz Makedonije, u pitanju ekipa Dest, tu su Martin i Obelix. Da li možete nešto da kažete više o sebi i o svojoj ekipi? Mi smo onako chill ljudi, igramo Dotu oko 6 godina skupa i tako, šta ćete? Pa, nije igrame Dota, ja igram oko 6 do 7 godini, so pauzi. Za turnirov se spremame mesec dena, sveko jedan igranje. Ферски, другарски, дојдовме тука да се дружиме и да освоиме, да се подружиме, да освоиме нешто и тоа. Океј, кажете ми, е ли ово први турнир да сте дошли у Београд? Да, да, ово е први турнир. И како вам се чини? Па, организација е супер. Добри рачунари, све е океј. И организација, и организатори. Не знам, нисам обавештен каква е ситуација код вас у Македонија што се тиче Дота турнира. Da li, pošto ovo je najveći turnir u Srbiji, u poslednjih 10 godina, možda čak i jače, 25 timova je prijavljeno za ovaj turnir, jako su dobre nagrade, dobra organizacija i sve živo, kako se vama to čini, da li biste voljeli da u budućnosti nešto tako bude, možda čak i napravimo neku zajedničku saradnju, pa napravimo turniri u Makedoniji, u Beogradu i ne znam, u Bugarskoj, da sve to objedinimo, da napravimo jedan veliki event. Mislim da bi to bilo super jer u Makedoniji nemalo do sad Dota 2 turnir, samo Dota 1, a bili su, znaš, mali, manji turniri, ništa, nije veliko, znaš. Pa, po ovo ime Destruction osvojeno u Makedoniji prvo mesto vo Dota 1, samo su dva člena od svega što su nastavaš, bile i drugi. Или пет, сега се само два. И со нови играчи. Мислам да би било супер ако може неку сурадњу измеѓу Македонија и Србија да се организира овакве турнира. Океј, кажи ми, пошто ја сега сам чуо од Обеликса да сте променили поставу од тих прошлих турнира на којима сте наступали, како сте се уиграли и како вам се чини екипа садашња? Играли смо око месец дана тако нешто и екипа е било окей, а сада користимо еден стендин, еден сербин, мали на се зове, јер наши задњи играч не могао да дојде поради неке приватне. Окей е да сад, прошли смо групе и идемо далје. Da, prvi ste u grupama i jako ste se dobro pokazali na ovim mečevima koje ste do sada odigrali u prvoj grupnoj fazi takmičenja. Šta očekujete dalje? Pa, da stignemo do finale, da osvojimo turnir. Jel se plašite neke ekipe, jel biste voljeli da se nađete u duelu sa nekom ekipom? Pa ne, ne se plašime, to je najgolem predizvik za nas, što po dobri ekipi pojaki, to je puovo i pointeresno. Така можеме само да научиме Дота да играме со појаки екипи. Ја бих хотел против Matrix Gaming да се паднемо, да играмо. Да, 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 они су стварно јаки и познати играчи, а с обзиром на скил кој сте показали у својим мечима, ја стварно мислим да бисте могли да парирате њим. Ја за што ви мислите о тоа? Ја исто мислим исто, да можемо да им парирамо и да можемо да их победимо. Океј, како су вас дочекали људи у Србији? Надам се да је све протекло у најбољем реду и како сте путовали, је ли све океј? Путовали смо око 7 или 8 сати, нисмо спавали и тако, супер су нас дочекали људи, имаме и фанове ту све, тако да супер је, свиђа нам се и дочечемо опет на наредни турнир. Drago nam je da je tako i nadamo se da ćemo vas videti i u budućnosti na ovakvim turnirima i događajima kako u Beogradu, tako i ono što sam pomenuo da napravimo neku međunarodnu saradnju. Jedino što mi preostaje jeste da vama poželim svu sreću u daljem toku takmičenja, odnosno sutra, pošto ste za dan završili mečeve, ali tako? Niste? Još jedan meč imamo kasnije. Ok, to nisam znao, ništa, želim vam svu sreću, da dogurate što dalje, da se družimo što duže i da razvijemo te međuljudske odnose što bolje i jedino ako vi imate još da kažete nešto za kraj. Pa ništa, hvala lijepo
zato što nam dobra, želi da sreću. Dobra organizacija, dobri klanove, timove, društveni timove, jaki timovi isto tako. I to je to. Zašto da ne bi došli još jedan put? Ništa, hvala vam puno, hvala što ste izdvojili svoje vreme da date intervju za našu EFRAG organizaciju. Pratite nas, ukoliko niste čuli za nas, efrag.net, i pošto nas imaju u Makedoniji svuda. Tako da to bi bilo to, ostanite uz EFRAG, očekuje vas još zanimljivih intervjua, naravno live stream radi non stop na dva kanala, jedan je na YouTube-u, drugi je na Twitchu, i to bi bilo to. Hvala lepo, prijetno.